Vidite, kaže Imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, kaže, najteža stvar kod harama je početak. Ti se čuvaš nekog grijeha, kažeš neću, ali početak, jednom ako uradiš, opasno se da nastaviš to da radiš. Kaže, najteža stvar kod harama je početak. Zatim postaje lako, zatim postaje obično, po znacima navodnika, normalno. Naviknemo se na to, kaže Imam Šafija. Zatim se usladi čovjeku da čini taj grijeh. Zatim mu se zadrži u srcu i onda nakon određenog vakta čovjek traži da čini drugi grijeh. Koliko mi razmišljamo o ome, draga moja braćo, koliko se trudimo da čuvamo svoje porodice, kako kaže Allah dželle sebe same i svoje porodice, jer Allah dželle kaže ku anfusakum wa ahlikum naran, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre užarenja. Da li nam je sve nešto drugo preče od nas sami, od naših porodica? Mi smo sad ovdje, alhamdulillah, koliko je naš džemat i naša mahala, koliko bi trebalo ovdje ljudi da bude da čuju. Ili ne ovdje, eto, neka slušaju, ima razni, alhamdulillah, hafiza, daja, profesora naših imana, alima koji drže dersove. Da li se i šta sluša i gleda u našoj kući? Od onih koji pozivaju Allahu ili od onih koji pozivaju u grijeh? Allah dželešanu za mnoge govori u Kur'anu, koji pozivaju na stran puticu kroz razne pošasti i grijehe kod nas i u našem okruženju čineći širk Allahu, kufr, kladionice, kockarnice, nemoral, alkohol i razne druge stvari. Ulaike yed'una ila an-nar, kaže Allah dželešanu, oni pozivaju u džehennemsku vatru. Wallahu yed'u ila al-jannati wal-maghfirati bi idnih, kaže Allah dželešanu, poziva ila al-džannetu i oprostu svojim izumom.